Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Moj večerašnji sagovornik za sobom ima fantastične uloge. Ima velike nagrade, istrajan je, uporan je. Kažu da je čovek koji nikada ne kasni, kada je u pitanju ono profesionalno i kada je u pitanju ono privatno. Izdvajaju ga odgovornost, strpljivost, profesionalnost. Pričat ćemo o tome kako čovek treba da bude vlasnik svog života, kako mora da zna da iznese teret uspeha, teret nagrada i šta mu znači njegov dorćolski duh. Koliko mu je porodica, podrška i šta je za njega ljubav? I o tome večeras razgovaram sa našim proslavljenim glumcem, Miodragom Mikijem Krstovićem. Gospodine Krstoviću, hvala vam najlepše što ste večeras ovde. Hvala vam što ste me pozvali. I voleo bih kada pričam sa ljudima koji su toliko stvari za sebe već uradili i ostavili da se vratimo na neki početak. I ja bih sad voleo vas da vratim na neki početak, pošto pričat ćemo najviše o glumi. Četiri pokušaja, ispravit ćete me, upisa na akademiju. Četiri pokušaja i uspeh iz petog puta. Ne, iz četvrtog. Iz četvrtog? Da. Iz četvrtog. Pardon. Da li se ta istrajnost na kraju isplatila sada kad se vratite i da li vas je to možda negde i obeležilo da budete uporni i istrajni u svoj karijeri? Pa, traje evo već skoro 5 decenija. Jeste. Iduće godine će biti, kako sam snimio prvi film Vrhove Zelengore, 50 godina. 50 godina. Kaže naš narod strpljen, spašen. I mislim da je to izuzetno mudra izreka, misao. Ja sam često, to sam kasnije shvatio, ali često i govorio o tome da čak možda je i dobro bilo što me nisu primili iz prvog puta. Ali tad sam imao 19 godina i da su me tada primili, ja mislim da bi kao muva bez glave proleteo kroz akademiju i da svakako bi manje naučio nego što jesam posle ovih 4, odnosno 5 godina, jer sam umeđu vremenu i vojsku služio koja se tada služila 17 meseci. Tako da, eto, prvi put sam pao odmah, drugi put sam ušao u uži izbor pa sam pao nekim dopunskim, pa sam treći put ušao u uži izbor, položio dopunski, pao u finalu i četvrti put sam, eto, prošao to. Jesu vas podržavali roditelji u tome? Često, kada neki mladi ljudi, danas to slušamo, pokušaju jednom, drugi put roditelji im govore, nemoj, ne vredi, nije to za tebe. Ja sam živeo, moji su bili razvedeni, ja sam sa majkom živeo, ona je bila zaista divna i potpuno sam imao apsolutnu podršku u tome. Da. Tako da. Jesu vas gledali kasnije u vašem... Jesu. I isto to sam negde rekao. Moja majka, to već kako majka, ko majka. A igrao sam, često igrao loše, zle ljude, kriminalce i tako dalje. I ona posle filma kaže, sine, baš si bio sladak, majka. A otac baš nije gledao tako na te uloge, ali zato kad sam igrao recimo Karađorđe ili Teslu, on je bio preponos. Vaš profesor Milenko Maričić, koliko je on zaslužan za vašu karijeru, za upis uopšte? Šta je tada značilo sedeti u prvoj klasi? Ja nemam reči da se zahvalim mom dragom profesoru pokojnom Milenku Maričiću. Ja njega doživljavam kao... u stvari duhovnog oca, moj Dragoslav otac je, a Milenko je neko ko je u stvari mene, i to što ste pomenuli prvu klasu, to sam jedan rekao da to postoje prve klasa. On me uveo u prvu klasu, zahvaljujući time što me je na kraju primio. Jer ja sam prvi put kad sam konkurisao kod njega, i onda sam čitav krug okrenuo i opet došao i konkurisao kod njega. I na moju veliku radost, bez obzira što su tada zaista ozbiljni, divni profesori glume bili Ognjenka Miličević, Predrag Bajčetić, Minja Dedić i Milenko, stvarno ne znam se koji je bio bolji, ali eto što se mene tiče, mislim da je Milenko bio presudan za mnoge stvari, jer on nas nije učio samo glumi, nego i životu i... Prosto, evo, to moram da vam ispričam, pošto sam padao tri puta
Umeđu vremenu sam otišao u Vršačko pozorište, pozvali su me. Tada nije bilo puno mladih glumaca kao što ima danas sa fakultetom, odnosno sa akademijom. I oni su me pozvali u angažman. Ja sam godinu dana bio u Vršačkom pozorištu u angažmanu. I ponovo dolazi vreme prijemnih i ja razmišljam da li da hoću, ali pošto znam da Milenko prima klasu, ja odlučim da odem da ga pitam da li ima smisla da uopšte dolazim, da ne mučim ni sebe ni njega i odnosno tu komisiju koja me već poznaje poprilično. I znam da dobio sam informaciju da režira u Jugoslovenskom dramskom i ja ga sačekam pre podne, po 10 su probe bile. Odem pred 10, sačekam i on naiđe, profesor, dobar dan, takva je situacija, ja sam u Vršcu, vi sad primate klasu, jel ima smisla da ponovo pokušam da ne mučim i sebe i vas, ako mislite da ima, ako ne. On napravi jednu pauzu pa kaže, pa mislim da treba probati, zašto da ne. I nisam više htio da ga zadržavam, hvala vam, prijatno. Okrenem se i krenem i idem ka SKC i čujem jedan maltene polukrik. Treba! Okrenem se, pogledam. On vidi za jugoslovenskoj kraj. Treba pokušati! Te radosti moje. Ja sam u Strahića Bana sam živio. Ja ne znam kako sam stigao dole da me dodao kuće da me nešto nije zgazilo. Sam potpuno bio. Da. Dobro, to je bio znak. I eto, došao sam i on me primio na svoju klasu. Ja sam 5 godina bio stariji od generacije. Tako da, ja sam mu neizmerno zahvalan i što me primio, ali i što nas je, ali ja govorim u svojima, što me naučio. I ne samo glumi. Da. Rekli ste jednom u jednim od vaših intervjua koje sam čitao da čovek mora da bude vlasnik svog života. Kakva je vaša generacija? Šta se sve dogodilo za vaše vreme? Koliko promena, ratova, sreće, tuge, kada pričamo o tim nekim bivšim vremenima? Koliko je teško bilo biti, ostati vlasnik svog života? Pa znate, vi ste nabrali sva ova čudoštva koja su nas snašla za sve ove godine. Rođen sam u jednoj državi, pa sam živio u drugoj, pa u trećoj, pa danas živim opet u državi u kojoj živim. A opet, da ne znam ni koje su granice, ni šta, ni kako i tako dalje. Onda, ja sam čitav život bio u statusu slobodnog umetnika. I bio sam, i dalje sam član udruženja filmskih glumaca, jer sam se s početka bio nekako opredelio za film. Jeste, bio sam u udruženju. Mimo sam ponuda iz pozorišta da uđem u angažman, ali sam se ja zahvalio, jer sam smatrao da je nemoralnim. Jer tada se snimalo, moj prvi film, eto, pomenuo sam, snimio sam 75. Mi smo 2,5 meseca bili u Bosni, Kalinovik. Nema dani snimanja ovo, nego ti si tamo, ti si stalno na dispoziciji, kad te pozovu, ti snimaš, ali si stalno na dispoziciji. I ja sam smatrao nemoralnim, ako sam se odlučio za film, pa sam i u drugi, treći film, dok nisam diplomirao, snimio, sam video kako to funkcioniše i smatrao sam da je nemoralno da uđem u pozorište, a da me onda nema 2,5, 3 meseca, 4 ili ne znam. Sada ne mogu da igraju predstave bez vas. Onda zbog vas druge kolege imaju problem i pozorište imaju problem i mislim, eto, ja sam se zahvalio. Kažem, slobodan status to je divno, ali je to i ozbiljna priča. Supruga moja je kostimograf, takođe slobodan umetnik. Nas dvoje nijednu platu u životu nismo primili za našeg radnog veka. Nijednu platu, ono da je kao nego to što smo uradili, to smo i zaradili. Je li teško? Je li to nosi sa sobom, kad ste to pomenuli, neku vrstu neizvesnosti? Kako ne, kako ne. Ali pogotovo kad su došle 90. gde filma uopšte nema, ali uopšte. Mislim, nisam igrao u pozorištu. Kažem da sam igrao, evo ja danas
preprilično igram u pozorištu, pa to je druga priča. Ne morate vi biti član, odnosno u angažmanu. Ja sam, otkad igram, gost u svim pozorištima. Kao gost. Ali vi imate neki prihod, a ono ništa. Nema filma, nema televizije. I šta da vam pričam? Snalaženje. Kako ste se snalazili? Ja sam... Pa ja sam u stvari tada, to je neki sticaj okolnosti moj prijatelj koji je inače iz Beograda, pa se oženio u Puli, a ja sam u Puli, pošto sam išao na festival godinama, zavoleo jako i Pulu, Istru. Onda sam i snimao jedan divan film, Crveni i Crni, Labinsku republiku, i tamo sam bio 2,5 meseca u Rapcu, tako da sam definitivno bio odlučio da nešto tamo imamo. I onda smo, Ivanka i ja, u Banjolama, pored Pule, nešto lepo napravili i tako. I uživali smo tih godina dok nisu te nesrećne 90. došle. Išao sam, kažem, svake godine u Pulu, zavoleo i taj prijatelj, upoznali smo se tamo, kad je počeo rat, on nije želeo da ima problem kao Srbin, njegova supruga je Istrijanka. Oni su odlučili da ne bi imali probleme i muku. Otišli su u Beč i on je počeo da se bavi trgovinom potpuno drugim poslom od onih koji je radio. I da sad ja ne davim ni vas, ni gledalce. Sreli smo se u Beogradu i ja sam u stvari onda par godina sam bio koordinator između tih poslova koje smo radili. Ja sam sa nekim tu firmama u Srbiji, jer tad su im bile one sankcije uvedene. A on je uspevao, pošto smo radili recimo i za Tetra Pak i ovo, da nađe mogućnost da se to oslobodi jer je za hranu. I eto, to je znači bio uvoz, izvoz u ona vremena teška i ružna i ja sam to godinama radio i jer mislim, deca vas uopšte ne pitaju zašto nema filma ili prosto mora da se živi. I tih toliko godina koliko je to bilo, dok do 90 i ne znam koje, sam to radio i eto tako smo preživeli, jer Ivanka i ja nismo prosto imali našeg posla. I onda je, eto, dođe 94. gde lepim sticam okolnosti moj dragi prijatelj Branko Kičić, reditelj, koji je televizijski reditelj, je sa Zlatanom Fazagićem i Zoranom Bačićem smislio komad ljubavno pismo i eto, to su oni negde i pisali za mene, po meni, odnosno za sve nas koji smo unutra. I onda sam počeo da igram u pozorištu i ljubavno pismo me otvorilo, ali ona najveća ona vrata u pozorištu. I od tada... Se igra i dalje. Evo je večeras imam predstavu. Večeras i to je 30 godina, je li tako? Sada već 31. 31. godina. Hajde, evo, pomenuli ste tu predstavu i to sam hteo da razgovaramo o tome. Šta znači ta predstava za vas? Evo, dovoljno što sam rekao da mi je otvorila... Zapravo vas je vratila glumi. Pa jeste, jeste. I to, baš onako na najljepši način. Iza toga, odmah te iste godine sam bio u podeli kod Mucija Draškića, božanstvenog, velikog, Marije Stuart, na toj predstavi koja isto obeležila vreme. Tako da, kažem, baš onako i od tada sam godinama bio među zaposlenim u smislu igranja u ateljevu. I nema puno, zapravo ne da nema puno, nego su to retki primeri nečega što traje toliko dugo. Kako biste objasnili taj fenomen? Šta je potrebno za jednu, ajde, predstavu? Film je film, snimi se i onda možda... I raziđu se ljudi, to je tačno. Da, ali za predstavu da ljudi budu na okupu toliko, možda se promeni neka uloga, neko negde ode. Šta je to što je potrebno da traje? Vrlo ste, eto i to, lepo rekli, film je potpuno u tom smislu, druga priča, da li se ljudi vole, ne vole, nebitno, ne moraju da se sretnu. Oni čak i ako nisu dobri, a u kadru su, to može da se napravi da jedan dođe danas na snimanje, svini s ove strane, njegove scene sutra dođe, to sve može na filmu, u pozorištu ne može. I mislim da je to što, pored toga što je tekst zaista onako
briljantan, duhovit. To je nešto između Vace Popovića i Duška Kovačevića tekst. Ali mislim da je osnovni kvalitet i predstave je to naš odnos, nas osam u toj predstavi. Jer mi se stvarno, Tanja Bošković kaže da smo mi familije ili čak više od familije, što je istina. Koliko brakova ne doživi 30 godina? A mi smo u braku 30 godina. Nije bilo predstave da posle predstave ne sednemo, da se družimo, da... Pa i ako neko žuri, on barem 15 minuta, pola sata posedi. Pa ode i zbog obaveza i tako dalje. I mislim da je to ta ljubav naša, koja je stvorena godinama, a od početka je bila i dovela do toga da to igramo 30 godina. I hoću to da vas pitam, kada pričam sa glumcima ili rediteljima ovde, stalno pominjemo Zorana Radmilovića i tu predstavu od koje on napravio to što je napravio, ali moje pitanje je zapravo da li vi možete da odigrate isto jednu predstavu koju igrate 30 godina? Ili je svako izvođenje te predstave za vas lično nešto novo? A i nešto novo za publiku koja dolazi, jer u tih 30 godina sigurno ima ljudi koji su dolazili više puta da gledaju tu predstavu. Da, da, ima ih prilično, koji već po ko zna koji put. Ne, svaka predstava je... Nešto novo i drugačije. Novo. Ja mislim, to prosto, ja ne mogu zamisliti, to bi onda kao neki šablon, onda ubacite, ne znam, žeton i pritisnete, pre svega to zavisi i od publike. Nekad počnemo, publika počne odmah sa reakcijama, ja se zabrinem odmah i odmah malo ručno da malo bude stvar pod kontrolom. A nekad se namučimo da je otvorimo, ali uvek otvaramo. Prema tome to zavisi akcija, interakcija i od publike, kako publika nas primi s početka, tako i mi idemo. Ali suština je i odgovor na vaše pitanje, nikad jedna ista, odnosno ponovljena. U intervjuima do sada, evo, tokom 5 decenija, govorili ste često o glumačkom poslu. Ne volite intervjue mnogo, ali kada ste govorili, govorili ste. I rekli ste jednom da ste srećni što vas je zaobišao glumački ego. Ostali ste svoji. Niste dopustili da vas taj posao zavede. Kako ste to uspeli? Pa ja ne znam, možda i to neki Boži dar. Ja to smatram darom, jer mislim, ako čovjek počne da uživa mnogo u svemu tome, mislim da ne dođe daleko i ne ode daleko odnosno. Ja prosto ne doživljavam sebe ni kao, prosto ja radim svoj krajnje pošteno, časno, do kraja svoj posao, posvećeno. I eto, valjda su zbog toga ti rezultati koji su iza mene. Ali, i kad su nagrade, evo, pre neko večer smo imali divnu, divnu premijeru, jedne sjajne predstave, Duško Kovačević je napisao, režirao, evo sad to moram da pomenem sa tako božanstvenom podelom, prosto ja nisam mogao da zamislim lepše. Jelena Đokić, Nela Mihajlović, Anđelika Simić, onda dvoje divnih mladih ljudi, Sunčica Milanović i Dušan Tomić. Ja isto mislim da će ta predstava, ovaj digresija, oprostite, ali ta predstava imati dug život, pre svega što Duškovi komadi inače imaju Zvezdara teatru, imaju dugo se igraju. A pritom, ovde je između nas takvo poštovanje i takva ljubav. Ja ne volim što se ponavljam, ja sam i na konferenciji rekao za pres kad smo imali, da kad bi u Srbiji, u porodicama ili uopšte u Srbiji bilo 10-20% daleko bilo ljubavi i poštovanja kao što ima među nama, mislim da bi Srbija bila mnogo srećnija zemlja nego što jeste, odnosno spadala bi u srećnije. Srećnije zemlje. Sad sam otišao, pa da se vratim na...
Ne, pa pitao sam vas kako ste uspeli da izbegnete promjene. Da, da, da. Evo, i sad recimo i posle te premijere toliko je bilo pohvala za predstavu, on meni lično, da i to treba umeti podneti. Jer toliko, da vam toliko ljudi, mi smo imali tri premijere, jer je 40 godina Zvezdare, pa su onda prosto, eto, Zvezdara htela da obeleži to, da pozove što više, odnosno pitanje da li su svi mogli da stignu na koji su i zaslužili. I tri večeri dobijate od nekih zaista ozbiljnih što kolega, što ljudi do kojih mi je stalo i držim, baš onako izuzetne pohvale. I to treba podneti. Ali evo kad je to bilo, 6., 7., 8., ja sam i zaboravio šta su mi sve rekli. Ne baš, ali prosto okrećete se, idete dalje, kao i nagrade. A ja se svakako radujem. Ja ne znam ko se ne raduje. Dobili ste sve, evo, pominjete nagrade. Dobili ste gotovo sve najvažnije glumačke nagrade. Pa to se desilo s jednom divnom predstavom Cement, ali inače sam... Ali eto, to prosto... To ne možete da se ne obradujete. Ja ne mogu da se ne obradujem i radujem se. Ali vas ne promene. 4 dana, a da me ne... Da vas ne promene. Ne promene vas. Ma ne, pa ne, o tome se radi. Ja posle 3 dana zaboravim i mislim na ono sledeće što treba. Evo, ja sam igrao 6., 7., 8., znači to je 3 večeri, pa malo se i ostane, pa se malo ovo, ono. A ja sam 9. ujutru su me odvezli u Sarajevo da igram predstavu Narodnog pozorišta ime oca i sina. I vi prosto, mislim, ako ja hoću da igram tu predstavu kako treba, a želim, ja onda tog dana ne mislim na ono šta su me sinu sve ih hvalili i šta je bilo, nego mislim to što da... I okrenem se onom sutra. I tu je u stvari odgovor na vaše pitanje. Da. 5 decenija karijere, kakav je... Ili možete da saberete to u nekoliko reči? Jesu vas promenile te godine? Ili ima nešto što biste zaboravili ili ima nešto što posebno pamtite? Neki deo i period koji biste rekli ovo nikad neću zaboraviti? Ili je sve to zajedno nešto što vas čini i što ne biste izdvajali ni jedno ni drugo? Pa u stvari, ja mislim da je to to. Jedino što bi izdvojio, to je taj period koji nam se desio da stvarno nismo, da smo bili 90-ti kad nismo mogli da radimo svoj posao i prosto se nije snimali šta da radite. To su neke godine... koje smo, ali sve ono, znate, i sankcije, i ta nemaštine, one prazne samoposluge, ono sav užav s koji smo živjeli, eto, vidite, čovjek je čudo, on to zaboravi. A ne, sve kad saberem... E sad, 90-ih su pozorišta bila puna. Jesu. Kod nas. I sada su pozorišta puna kod nas. Fantastično. Baš. I sada kada pričamo o društvu jednom i o tim nekim periodima, je li vas nešto tamo ili ovde podsjeća jedno na drugo ili mislite da je to prosto tako? Zato što kažu neki ljudi da ljudi kada im je teško, kada teško žive, neku utehu traže u pozorištu. Žele da čuju istinu u pozorištu. I misle da ako ne mogu da je čuju na drugom mestu, čuće je tamo. To je svakako... Svakako ima istinu u tome što vi govorite, kao što recimo, ja mislim, mi ovo sad pričamo za neku televiziju i na televiziji smo, ali ja mislim da se ljudima malo i te televizije kakvih sve ima... Naravno, slažem se sa vama. Da je malo preko, znate, i radije će da odu u pozorište da provedu 2 sata od predstave do predstave, a... nego da gledaju to što se svašta nudi. I svakako će to veče biti, osjećat će se mnogo lepše i bolje nego. I eto ja posle pisma poželim uvek i kažem da ova publika koja je divna i bila večeras, ja ne bih voleo da niko ko dođe kući sad upali televizor
i daleko bilo sluša neke vesti. Jer sva ova iluzija lepota će da propadne. Nego da dođu u kuću, sipaju po čašu vina ako su bili zajedno, da malo još otrpe tu lepotu i da legnu sa lepom mišlju. Da. Hvala vam puno na ovom delu razgovora. Pravimo ovde kratku pauzu. Ostanite uz 360 stepeni. Glumac Miodrag Miki Krstović u 360 stepeni. Puno igrate. Puno igrate sada, često i do pet komada u pozorištu. Jednom ste rekli da je gluma za vas lekovita. Jel to znači? Kada igrate dosta, kada imate neki, sigurno ste prolazili kroz neki težak ili loš period, trenutak u životu, jer za vas to kad odete u pozorište i kada odigrate neku ulogu, jel to na vas deluje lekovito? Znate, ja živim jednim normalnim, lepim životom i ja nemam potrebe za lečenjima, in terapijama. Ali da je zadovoljstvo, i jeste. Recimo, pominjali smo malo pre one 90. Ja sam tad imao sreću da sam radio jedan divan komad, da smo igrali pokojni Đuza, Ceca i ja, ali zaista divnu predstavu, dirljivu, božanstvenu, o Legiju časti, o Milunki Savić, našoj heroini, koju je napisao i režirao Braca Petković. Tad, recimo, za taj period mogu da kažem da je pozorište i to što smo mi se okupljali, igrali smo jednom nedeljno. Ja sam od te predstave živeo u smislu onom najlepšem. 2-3 dana se radujem što ću je igrati za 2-3 dana, pa čekam, pa to veče igramo, pa to sa publikom, ta podeljena radost, pa posle predstave do jutra ostanemo i pričamo. Ja sam narednih par dana bio ispunjen zahvaljujući toj predstavi. I evo, to se baš u to vreme, evo, sećam se tog osjećanja i zato ga sad i pominjem. A danas prosto, eto, radujem se što ću večeras da se sretnem sa mojim dragim koleginicama, kolegama, što ćemo da uživamo i publika i mi, što ćemo opet posle da se družimo. I shvatio sam, zadnjih dana sam imao svaki dan predstavu, to ne volim i ne želim sebi i trudit ću se da to... Mislim da nije dobro, recimo, od 30 dana da igrate 30 dana predstave. Neke moje kolege su to ranije, kaže, pa čak i 32 u 30 dana odigra. To nije dobro. Zato što se pretvara to da u mašinu... Ali prosto, recimo, neka mera, po meni 12 predstava mesečno. Odigrate jedno 3 predstave, 2-3 nedeljno. Vi imate vremena da uživate, vi imate vremena između toga da neke druge stvari uradite i da... I onda je to puno zadovoljstvo. Šta vam je za vas kao glumca najveći izazov? Počeli ste na filmu i sada ste dosta u pozorištu. Ili ima razlike? Ima razlike, naravno. Ali šta vam je najveći izazov? Kada sad treba da izaberete novu ulogu, kada treba da je prihvatite ili odbijete, šta vam je izazov? U profesionalnom smislu. Pa prvi step je kada da uzmem da pročitam scenariju. Čak i ako je manja uloga, pa ona, znate, separate, kada ja to ne dozvoljavam nikad, nego tražim ceo da vidim u kom kontekstu je taj lik koga ja treba da igram. Pročitam scenariju i ako vidim da je to uloga, uopšte se ne radi o veličini, ako vidim da je to uloga koja meni pruža mogućnost da napravim nešto dobro, efektno, kvalitetno, ja to prihvatim bez obzira koliko je to dana snimajući ih i koliki je njen prostor u filmu. Ako ona nešto znači za film, to je onda razlog da je prihvatim ili ne prihvatim. Igrali ste i u različitim pozorištima i rekli ste, pričali smo o tome da ste slobodni umetnik, čitav život, niste primali platu, ali možete da kažete za neko pozorište da je vaše? Pa evo, ja trenutno igram u Ateljevu, u Zvezdari, u Beogradskom, Dramskom, u Narodnom pozorištu.
I nekako, mislim, Atelje, s obzirom da mi je on otvorio vrata i da sam onda iz Ateljeja krenuo u ta druga pozorišta, igrao sam i Marlenijanu i stvari u svim beogradskim pozorištima, sem Jugoslovenskog. Ja se osjećam zaista dobro, osjećam se u Zvezdari. Kažem, Atelje sam nekako godinama, jer sam u Ateljevu godinama samo u Ateljevu igrao, onda sam počeo da igram i na drugim scenama. Ali se recimo u Zvezdari, isto već u Zvezdari igram 20 i koliko godina, ove peta predstava i tako dalje. I Zvezdara je jedna kuća, to moram da pomenem, koja ima model koji bi u stvari, koji je u svetu model, jer vrlo malo je pozorišta u svetu koji su dotirani od države. Mislim da to negde najpošteniji odnos. U Zvezdari imate honorar koliko blagajna kaže. Koliko vas publika voli, toliko ste, odnosno ponavljam, blagajna kaže koliko vas publika voli. I to je negde najpoštenije. Zvezdara nema svoj ansambl glumački. Zvezdara ima 18 zaposlenih ljudi i funkcionišu fantastično. Sve što se dogovorite, to se ispuni. Uslovi su vam najbolji. Sve što je dogovoreno na vreme se ispoštuje i tako dalje. Tako da ne ispada da samo hvali Zvezdaru, u Beogradskom se osjeća divno. Beogradsko je pozorište, od kako je gospodin Jug došao, Radivojević, on ga je potpuno vratio negde u ono doba, kako je, u slavno doba njegovo, kako je bilo. Sa izuzetnim predstavama, sa mladim glumcima, divnim božanstvim, sa rediteljima iz celog regiona. Tako da se i tamo osjećam jako dobro. Eto, tamo sam igrao jednu divnu predstavu, Cement, sa božanstvenom Milanom Zupančić. Eto, i dalje, u decembru ćemo valjda da igramo. Da. E, ajde da pričamo o toj predstavi. Za ulogu Miloša dobili ste... Da. Dobili ste najveće glumačke nagrade. I iz te predstave saznajemo negde da su zapravo... Vi tu glumite obične Beograđane, tako? Koji su, odnosno, heroje na prvoj liniji fronta. Ko su danas heroji? Ko su danas ljudi koje igrate vi i Milena u Cementu? Pa, mislim, nisu oni heroji. U stvari, i predstave divno napisane, to je Milan Marković Ramšak napisao, izuzetno dobar tekst. Prvi deo je... prvi deo govori o revoluciji, o mladosti, o energiji, igra divnih šest mladih, tri koleginice, troje kolega, božanstvene, prepuni energije, ideala. Da bi u pola predstave, što je takođe, mislim da je izuzetno rešenje, to je Sebastijan Horvat koji je režirao, smislio i napravio, da scenski radnici ulaze i dok ovi igraju puni energije, puni snage, ideala, sa muzikom koja je jaka, čak i možda prejaka, preglasna, menjaju scenografiju, odnosno promjenom scenografije dovedu u jedan stan koji je sav od moljaca izjeden iz nekog 60. godina, onaj namještaj i tako da je sve ofucano, kao što su i ovo dvoje ljudi koje Milena i ja igramo. E, to je epilog revolucije, energije i svog onog ludila. I zato je to potresno, divno i božanstveno. I Milena i ja smo to s takvom lepotom radili, jer samo Sebastijan je tako bio podelio da je ovaj deo radio prepodne, recimo, sa mladim glumcima, popodne s nama ili obrnuto, ali nikad nismo radili zajedno. Jer u stvari nije imalo potrebe, da su potpuno dve celine zasebne. I nas troje smo toliko lepo i uživali. Prvo, meni je zadovoljstvo bilo, jer pošto sam, eto, ja sam bio na filmu, pa smo se u Puli viđali, Milena kad god dođe u Pulu, znalo se da ponese arenu u Ljubljanu. I imao sam veliku želju da s njom igram na filmu, to mi se nije ostvarilo, ali eto, strpljen, spašen, došli u pozorištu. I eto, nas dvoje uživamo igrajući tu divnu, divnu predstavu. Veliki ste optimista. To negde taj optimizam iz vas isijeva, ta pozitivna energija
Je li vas uvek to pratilo u životu? Jeste uvek razmišljali pozitivno? Ja mislim da je to nekako sve više godinama dolazilo. Znate, u nekim godinama, upravo ono što sam vam rekao, da sam upisao odmah akademiju, to ne bi bilo dobro kao što je ovako sad kad ispravljali. Ja sam je upisao sa 23, a imao sam 24. Normalno da sam tada, mislim, to potpuno onako, eto. I kroz život, recimo, znam kako sam se odnosio prema ćerki koja je 77. rođena. Ja sad imam 27 godina, ovako isto, ne znaš gde si, šta si, počinjem te, ja diplomirao, ona se rodila. I sa sinom koji je 10 godina kasnije rođen sam imao potpuno drugi, jer sam tad već imao, ovo je 27, ovo je 37 godina. E, tako je to i kako išlo i u glumi, u svemu, kako su godine dolazile, tako sam više dolazio do svoje sigurnosti i onda samim tim i boljeg osjećanja i deluje da zračim optimizmu. Volite da provodite vreme, to znam, u prirodi, na Dunavu, u svojoj Aziji. Koliko vam znači priroda, koliko vam znači ti trenuci odmora, da li odatle crpite energiju za neki profesionalni izazov ili nešto slično? Apsolutno. Jer mislim, u kakvom ludom vremenu živimo, mislim da je to neophodno. Ja moje mlade kolege savjetujem da sada razmišljaju o tome pa da li će odmah koristiti u tom, u onom punom smislu, ali da sad misle o tome i da misle na to i da polako stvaraju neke svoje, da bi kad opet dođu u neke godine mogli da zaista uživaju. Jer bez toga, jer mi stresno živimo, živimo potpuni haos. Ovo da ne govorim u Beogradu šta se dešava sa saobraćajem, mislim, to je prosto... Prosto vi ne možete u flašu od litra da sipate 5 litara vode, a to je upravo sa saobraćajem. 5 litara vode, a flaša od litra, to je sa gradom i onda nema gde to se rasipa, to je haos, to je... To treba preživeti. Bavimo se stresnim poslom, onda ja to lično govorim svoje ime, volim posle predstave i tako malo da se zasedimo i da se zapričamo. Pa ne znam, malo cigarete, malo alkohol. Sve to odnosi. E onda ste dužni organizmu da malo i vratite, a to je priroda. Da. Kad ste pomenuli prirodu, evo mislim sada u ovom trenutku, i to moram da vas pitam, pošto priroda jeste važna, kao što ste rekli, upravo zbog toga važna. Glumci, određeni glumci, digli su glas protiv onoga što se priča o kopanju litijuma, na primjer, kao jednoj temi koju su smatraju da je važno da kažu o tome šta misle. Onda ti glumci budu meta različitih, je li tako, tabloida i tako dalje, razloče se kroz neke priče. Što je vrlo ružno, dozvolite da svako ima pravo na svoj stav. Svoje mišljenje. Mišljenje. Da. Šta mislite vi o tome? Pa da vam kažem, ja prvo ne volim da govorim ni da sudim o nečemu što ne znam. Apsolutno. A prvi put sam čuo, mislim ovo da ne ispadnem sada, prvi put sam čuo za litijum kad je počelo to Rio Tinto, niti znam šta je litijum, niti šta i kako. Ali, ovo, i mislim da o tome niti treba da odlučuju ni glumci, ni političari, to treba da odlučuje struka. I to, ljudi koji to pouzdano znaju, a ne fr, mr, pr, dr, kako su došli do njega. Nego neko ko je evidentno u svetskom smislu priznat za tu oblast. Njihovo mišljenje po meni treba da bude to koje je glavno i osnovno i da bi se onda mi svi odredili. I mislim, ako oni kažu, recimo, to ne treba raditi, da je to otrov, pa ja mislim... Ja stvarno ne razumijem da neko toliko, ja ne mogu da stavim to u glavu da neko zna da će nešto da potruje, a da to dalje radi. Eto da ja sad recimo mi kažu, evo u tvojom dvorištu posadi ove dve jabuke, milione će da ti donose, ali vidi kad se uberu i kad uzmeš te pare, to posle lišće kako se rasipa, mislim pomreće te i komšiluk ćeš da podaviš,
Mislim, čemu onda pričamo, kom novca, o čemu mi pričamo? Mislim, ovo je možda glup primjer, ali je, mislim, tačan. Da. Prema tome, ako, znate, onda dovoljno, ako kažu treba, to su neke osnovne one informacije koje sam ja uspeo. Ne znam, treba vode toliko da bi se to preradilo. Ajde da kažemo da mi imamo vode i da nije problem dovedemo vodu, ali šta ćemo posle s onom tamo što izađe, lošom vodom? Da. A je li to problem što generalno, evo, to je jedan od primjera da, i primjera kada ne mislimo o nekim budućim generacijama. Ako, hoću da vas pitam, da li često brzamo u različitim stvarima koje radimo i kao ljudi, i kao zemlja, posvađamo se oko bilo čega, to je najlakše da se posvađamo, podelimo na jednu ili na drugu stranu, i da donosimo odluke koje će sutra neko umjesto nas, kad nas više ne bude... Koji će plaćati ozbiljnu cenu. Da. To je si izvesto. To je izvesto. I toga se bojim. Ali opet, postoje neke stvari ponovljene. Ne mogu da verujem da neko, mislim, ako je to stvarno dokazano, ali u suštini, kako mi to možemo da znamo? Eto, opet ponavljam, to mora neko, ali baš tim ljudi stručnih, da nam kaže o čemu se radi i onda da tu priču, ali zaista završimo, ali ako je to zlo, to neće se raditi. Da. Siguran sam da narod nije toliko lud da dozvoli. Da. A ne verujem i ova gospoda koja vode državu da će to baš tek tako. Ja se nadam. Jer oni isto imaju decu, imaju svoje porodice, tu žive. Da. Kažete da je za vas porodica sve i smatrate da je to osnov za jedno zdravo društvo. Jel mi možemo da se pohvalimo da smo zdravo društvo? Kakav je vaš osjećaj? Ne. Ne. Jer da jesmo zdravo društvo, ne bi se dešavalo ovo sve što se dešava, ove užasne tragedije škole, da ne pominje. Ja se užasno pripomenu. Znate, mislim, problem je počeo odavno, još 45. kad smo ubili Boga i porodicu i domaćina. Tu je nastao problem. Moj pokojni deda, domaćin je bio, on kad uđe u kuću, svi ustanu. On 5-10 puta ulazi, izlazi dnevno iz kuće, na selu živi, u Klatičevu kod Gornjeg Milanovca. Da. On uđe u kuću, svi ustanu. On izlazi, svi ustanu. Mislim, da li je to? Ja normalno nisam tražio od moja deca, ni od ono kad... Ne, to. Ali ja samo tome govorim. Onda još jedan primjer. Ja sam na Dorćolu odrastao u Slakinća Bana. Tad nije bilo ono automobila i mi igramo fudbal na ulici. I recimo ako sam između 10 i 15 godina, koliko sam ovdje. I neko samo kaže Klinčug, eto ime sam zapravo, to je profesor iz matematike. Kako? Šta mi? Šta ne radimo loše? Igramo futbol. Nismo pobegli iz škole. Ali mi se svi razbežimo po kapijama dok on ne prođe. A on u odelu kravata ide, ono brodi, strah će ban ode tamo. Mislim, ovo danas kad vi vidite šta rade deca učiteljima, profesorima. E pa, to je sve nedostatak ovog kućnog vaspitanja koje pomenuli smo sad na početku. Ja mislim da je to strašno kako se ta deca vaspitava. Onda i roditelji koji su agresivni ode tamo pa se obračunava zašto četvorka detetu pa udari profesor. Mislim, ja to ne mogu da stavim u glavu uopšte. Da. A je li ima, šta treba da uradimo da nam bude bolje? Pa ne znam. Ne znam. Ali uopšte nemam ideju jer je to toliko zapušteno. Da. Da, kako sad? To su potrebne... Sad opet 10 leta. To ne može preko noći. Da. Da. Rekli ste jednom da se na sceni pozorišnoj i u kadru traži samo istina. Jeste. Koliko je važno za jedan komad da glumac da sve od sebe, da bude istinit u tome što radi, da bi mu publika poverovala i to vas pitam s jedne strane, a s druge vas pitam je li imamo dovoljno istine? Mi među sobom, kao ljudi danas. Da li smo dovoljno istiniti?
Pa, znate šta je, ja sad to, pitanje koliko smo i bili i koliko smo se promenili i kao loše vreme pa loše. Ljudi su uvijek bili takvi kakvi jesu, samo što smo živjeli u nekim drugim okolnostima pa su onda imali manje mogućnosti da pokažu tu svoju dobrotu ili lošost pred svega. Istine, pa, upravo ovo što sam pomenuo, ljubavno pismo i ovu udovicu živog čoveka od Zvezdari. I u drugim predstavanjima ja imam to, ali ovdje je to baš onako, i nisam to bez veze rekao, da kad bi u Srbiji u porodici bilo 10-20% poštovanja i ljubavi, da bi to, da ne bi se dešavalo ovo sve što se dešava. To sam siguran. Eto, tako da ja znam da je ovaj naš odnos iskren, ovo što sam vam pomenuo, i znam da i uglavnom imam iskrene odnose i ja se trudim da budem iskren jer nemam razloga, ja nemam nijedan razlog da budem ni lažljiv, ni da se vama i bilo kome udvaram. Nemam razloga. Je li tačno da ste jednom išli taksijem na predstavu koju ste trebali da igrate, da vas je taksista pitao, glumite večeras, da ste mu vi rekli idem da budem? Eto, sad, a ja sam to... Hteo da ispričam, zato što je to divno. Eto, to, vi kažete tekst, koliko zavisi? Apsolutno zavisi. I ovaj sad tekst Duško, on je do te mere, nije to slučajno pod naslov prepisivanje života. Ja se toliko dobro tu osjećam i toliko je to Duško dobro napisao da ja to prosto živim. E, u stvari, to je sad ta između glume i življenja. Upravo, išao za cement. A to Milena i ja, taj sat, to je jedan na jedan. To se dešava to što se dešava. Ona ulazi u stan, zatiče me da sam ja pao, ja menio sjelicu, pao. I eto sad do kraja. Da li ona tu nije tu, da li je on to fikcija njegova? Nas dvoje živimo taj sat. I zato je to bilo toliko božanstvo i publika volela. Kao i ovo, evo, ja sam imao predstavu s njim, kažem, počinjem da se osjećam potpuno tu. I ulazim u taksi, da mu rečem, budite dobri do beogradskog predstavu imate. Rekao, da, idete da glumite. Rekao, znate, predstavu imam, ali trudit ću se da ne glumim. Nisam nastavio da ću da živim, da baš definitivno. I evo da vas pitam, rekli smo šta vam znači porodice i rekli ste šta o tome mislite, koliko je to važno, ali je li vam vodilja u životu bila ljubav? Evo, ajde da i to pomenemo. Koliko je ljubav važna? Prava, jedna, iskrena? Kako? Pa, ili možda zamislite vi život bez ljubavi? Ne. Ja ne mogu i to je kraj priče. I evo, to ću da vam kažem da u pravoslavnom kalendaru 30. septembar, pogledajte kad budete pre. Nemo šta, verujete. Da. Piše. Vera, nada, ljubav i majka im Sofija. A ja svake godine dodam i lepota. Jer je lepota isto deo tog jednog lepog života. Vera, nada, ljubav. Ali eto, vera, kako da živite bez vere, bez nade, bez ljubavi. I ja dodam i lepotu. Pored majke im Sofije, mudrosti. Hvala vam. Mi ovim rečima ćemo da završimo ovaj razgovor. Ja bih volio da pričamo još, ali i ovo je jedna lepa poruka za kraj. Jeste. Hvala vam. Hvala vam najlepše što ste bili moj sagovornik. I vama hvala što ste me pozvali i pozdrav vašim gledalcima. Hvala vam. Gledali ste 360 stepeni Miodraga Krstovića. Ostanite uz N1.